Meni je to bio šok. Ja ti ne mogu opisati koliko je meni to bilo nevjerovatno, ono, kao, bukvalno sam došla kući i ono sa suzom u očima, toliko oduševljenje, jer kao neko je stvarno potvrdio da time mogu da se bavim, kao to može bude karijera. Ja tad nisam ni imala pojma kao šta je sektor čime se bavi, ali samo su rekli kao da li si zainteresovan da bi došla na razgovor, na testiranje i to sve. Ja sam rekla da, kao šta god, samo da počnem da radim u agenciji. Iako sam tada imala još, mislim, 7 ispita do kraja fakulteta. Ja prvi kad sam vidjela u stvari Musical.ly i TikTok, ja sam rekla ovo je najkreativnija aplikacija ikada. Pa na svetu stvarno najveći primjeri uvek su Duolingo i Ryanair. Onda je krenula korona i najviše se video stvarno tada rast, jer realno kao svi su bili zatvoreni u kućama i onda su imali taj izvor zabave što je bio TikTok. Kad je rekao Trump da će kao ugasiti, bukvalno se panika digla kod njih. Možeš ono vidjeti da dosta ljudi kod nas u Srbiji nije baš gotivilo TikTok i njima je Reels super pao i oni samo gledaju Reels, uopšte ne idu na TikTok. Moj tata ima isto TikTok, 55. godište, i stvarno je ceo dan gleda TikTokove. U svakome je taj for you stranica drugačija. Ja sam završila računovodstvo i reviziju, totalno drugi smer u odnosu na to što radim, i onda sam htjela na masteru da se specijalizujem baš za marketing i upisala sam poslovno komuniciranje odnosi sa javnošću. Oni su pogledali, gledali su podcaste i vidjeli su mene i nekako su to su mi baš i rekli, vidjeli su koliko sam zagrižena za TikTok i baš mi je trebao neko takav. Da, u stvari baš mi je falio taj kao delić slagalice da se uklopi u tim i neko ko toliko dobro poznaje platformu. Stručnjak za TikTok. Još podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić. Na početku želim da vas zahvalim što nas gledate, što nas slušate. Ostavite nam neki share, like, subscribe. Linkovi za donacije, ukoliko želite nas podržite na taj način, su u opisu podcasta. Hvala našim sponzorima koji nas podržavaju, to su Beans Kafa, uz koju razgovaram sa svojim gostima. Ukoliko želite da imate espresso u svojoj kancelariji ili u svojoj kući, linkovi do Beansa i do njihovih ponuda su u opisu podcasta. Naš drugi sponzor je MVP Workshop, oni kreiraju budućnost u Beogradu, možete sedeti u svoje kuće, raditi za njih, kreiraju neke od najmodernijih rešenja na blockchain tehnologijama, također linkovi do njih su u opisu podcasta, pokrenuli su i oni svoj podcast, možete i to zapratiti. Hvala vam što nas gledate, što nas slušate, a u ovoj epizodi pričam sa svojim prijateljicom Gogom Ristevski, koja je jedna mlada osoba koja se bavi novim modernim tehnologijama, često je nazivaju stručnjak za TikTok, to je nadima koji su dali drugi, ona je jedan od TikTok influencera, ali način na koji ona oblikovala svoju karijeru, način na koji ona priča o novim tehnologijama, način na koji ona prati nove tehnologije je nešto što stvarno svako od vas treba da čuje. Uživajte u ovom razgovoru. Dobro mi je došla, Gogo. Bolje te našla. Baš mi je drago da si ovde. Gledao sam ove ostale tvoje podcaste. Bilo mi je super sve o čemu pričaš. Mediji danas i društvene mreže su u fazonu kao treba odmah da se skrene pažnju. Čime bi skrenuli pažnju u ovoj priči? Kad saznat ćete nešto o TikToku što nikad niste znali. Eto. Reci mi, ajde da krenemo, prvo ti dolaziš iz jednog backgrounda, 5 godina si bila u Direct Mediji, pratila si trendove, radila si istraživanja, gde je publika danas, hoćemo od toga da krenemo. Da, pa publika je svuda gde je sadržaj. Mm-hmm. Bilo to, sada njima više nije bitno u stvari forma na kojoj će oni dobijati taj sadržaj. Bitno mi je sadržaj i kao samo njega da gledaju. Što kažu uvek kao TV više nije aktuelan. U stvari jeste, mi i dalje volimo da gledamo na TV u Netflix ili serije. Ili TV je sad samo postao uređaj na kome gledamo neki sadržaj.
I onda sada bukvalno je publika, gde god je sadržaj neki dobar, tu je publika, bez obzira na to kakva je forma. Tako da naravno, pošto je telefon sam kao uređaj svuda sa nama, onda smo i tu najviše samo na telefonu, zato što je jednostavno prilagodljiv je ono, svuda je sa nama, svuda ga nosimo. I onda konzumiramo sadržaj najviše na njemu, zašto je najviše sa nama. Ali i dalje publika voli da ide u bioskop i da gleda ono i TV i da sluša radio i sad i na drugačiji način slušamo i podcaste, tako da i dalje svuda su ovaj... A to što je telefon svuda sa nama, to je sad mnogo drugačije u domenu kreiranja sadržaja. Da. I to mislim da ovo što ti radiš i ovo što ti pratiš i ovo što se trenutno dešava u medijskoj na medijskoj sceni je drastično povećano zbog toga što je telefon uvijek sa nama. Da, i što je tako dostupan svima, jer ono, sada više ne moram ja da imam ovaj mikrofon da bi nešto napravila kao neki sadržaj, na primjer nekog podcasta, mogu samo da uzmem telefon i da snimam i da, to mogu da nazovem podcast. I onda je to najviše doneo u stvari telefon, što na najjednostavniji način možemo, u stvari mi svi možemo da se izrazimo. Bilo to da je slika i sad najviše video, vidjeli smo i koliko Instagram ono sada isto najviše gura video, tako mi ono, žao mi je što će sad slike nekako nestati, najviše će se prikazivati video. Pa da li će nestati? Možda će se preseliti negdje drugdje. Da, ali sad imamo situaciju gdje ja sam na velikom broju platformi video profesionalne fotografe koji koriste video da bi prezentovali svoj rad. Da, da, ima i toga. Jeste, ali jako mali deo u tom videu, oni u stvari prikažu sliku, ali i dalje, da, oni prikazuju svoj rad. Prikazuju proces do slike, jeste. Jer slika je nešto što ostane zabeleženo u vremenu. Da. Tako da taj deo mi je, taj deo mi je super. Kako ti pratiš trendove? Ja više ono nekako dođe do mene, ne znam, nije da se trudim sad da ja kucam ono trendovi, šta su to, nego nekako pratim sve to i onda nekako znaš valjda si u tome. Ili, na primjer, kad neko kaže kao otkud ti to sve znaš ili kako si ti vidjela da se, ne znam, održava neki koncert, pa ako volim tog izvođača, ja ću naravno pratiti šta on to radi i vidjet ću da je najavio neki koncert i nešto tako. A tako i sa ovim slučajima, ako me zanimaju baš marketing i uopšte te digitalni trendovi, ja pratim te vesti i nekako će to doći do mene. Bukvalno će vidjeti. Mnogi prate, ali nekako ostanu u nekim svojim bablovima i u nekim svojim okruženjima, algoritam isfiltrira nekad da nešto što radi neka najbliža osoba, zato što prosto algoritam nije shvatio da ima dovoljno interakcije između tebe i te osobe, prosto ti uopšte više ne pokaže. Ja, to je baš problem, ono, to sam i primetila i kod sebe, jer nekako postajemo... Ne znam, sve više mislim da kao svi ljudi oko mene misle isto kao i ja, a da, nije tako. Da. I onda tako naiđeš na neke, baš sam ti pričala, naišla sam na skroz novi deo gde ljudi ono samo snimaju kako kucaju po tastaturi, prave planove, ne znam, planere kroz onaj iPad i imaju tako taj setup. I to je toliko veliki broj ljudi to prati i uopšte da ne znaš uopšte da to postoji. Ja prvi put kad mi izašlo to kao šta je ovo, nikad nisam vidjela da to postoji, a onda saznaš da postoji gomila ljudi koji se time bave i snima. Nije kao, ne znam sad, da ja ne znam da postoji ono gaming, ne znam, neki industrija ili sad da neko gleda anime ili nešto tako, ali ovo je baš nešto usko što nikad nisam znala da toliko ljudi prati to i da toliko snimaju. A dobro, to smo pričali, ASMR je onako bio, ali nisam znala da su tastature kao, da, da su wow. Wow, zato što sada prave te na nalik starim tastaturama. Dobro. A i neke prave isto kao da budu ove pisaće mašine i onda stave iPad na to i Dobro. To je samo kao u stvari stalak za iPad, ali njima se sviđa kako to zvuči i one mnogo slatko izgledaju, to je sve roza nekako i čak oni znaju svi da menjaju taj jedan taster i onda oni menjaju, bukvalno kupe određene
kao custom made te tastere i onda promene celu tastaturu. Ali sve vidiš tačno proces što oni rade. Ja nikad ne bih znala. Mislim, oni imaju neke, ne znam, vade sa nečim i onda stavljaju neki vosak da se kao bolje čuje. Jer nekad, posle nekog vremena... Stvarno? Da, to se kao lošije čuje. Mislim, nikad ne provalila da se kao menja zvuk. Mm-hmm. Ali njima se lošije čuje i onda oni izvade taster, očiste ga i stave neki vosak kao da se to bolje čuje. Kao da to podmažu. Da klikće. Da klikće. To je ludilo. Kad si mi rekla da te to loži, tastatura, da. Ja sam ti spremio. Ovo je bio prvi remake pre nekih 12-14 godina. Aha. Ovo, jedna od tih tastatura. Probaj da sad ćemo da probamo ovakavno. Probaj da stisneš nešto. Ja, na vrh se čuje. E, ovaj... Deo ASMR-a. Da, probaj da izvadiš bilo koji taster od ovih gore, recimo. Slobodno. Jo, pa ne, oni imaju... Slobodno, samo ga izvadi. Glavna fora kod tih tastatura je bila što su, što svi tasteri mogu da se izvade. Ja. Da može da se čisti tastatura, jer oni imaju mehanički unutra kontakt. Da. I ova tastatura, recimo, je koštala 100 eura kad je napravljena i 100 eura košta i sada zato što su zlatni konektori. Jer ono kao može da traje ono neograničeno, ni jedan taster i dan danas, a korišćena je neverovatno, nego samo problem što ima stare konektore neke i ovaj, a ne može i da to se više ono nije ono za iPad i za ostale fore, ni za ono, teško bi se zakačili za Mac, znači bukvalno svi tasteri, ono to sad tako što je, to je zato što je ono, bila ostavljena tamo u sobi dok mi nisi pričao o tome. Ali bukvalno tako treba je detaljno obrisati sve to, ali svaki taster bukvalno i kapiram da bi mogla da se napravi ta varijanta da klikće jače. Da. Pa baš nisam znala da uopšte imala sam ovakve tastature, ono mehaničke. To je ranije još bilo. Da. To je ranije još bilo u vreme IBM-a. Mm-hmm. Su bile te klik tastature, pa su onda nestale sa ovim lakim i nečujnim. Jer je, znaš, u nekom trenutku je trebalo da bude nečujno i onda je praktično nečujno. Posle se krenula ova pomama za opet klik tastaturama. Tako da to valjda ide ciklično nekako. Sve se vraća, tačno. Neverovatno mi je koliko je to sad ono popularno. Ono, pa da, video sam te male. Da, dobro. Sad ću toku podcasta sam kuckati ovako. Neka, sklonit ćemo da ti ne smeta. Ali eto, hteo sam da. Stvarno može da se izvadi svako. To mi nije bilo jasno. Kad oni vade sa onim, oni imaju neku žicu, mm-hmm. nešto tako i s tim vade. Kako to neko rade? Neko da ovi pravi gemiški. Ali prvi da podigneš tastaturu iz. No, ima kila. Teško, da. Glavna reklama za nju je bila kao izgrađena kao tank, košta koliko tank. Pa da ne mogu da pomeraju. Pa da, nema šanse da ti se pomeri odleti. I ostalo to je bila ona gamerska svoje vremena. Ćemo sklonimo da ih ne reklamiramo više. Evo. Ali dobro mi je bila priča zato što ono si rekla to spoj starog i novog. Ovo je bila jedna od tih prvih koje su... Pa to, i čak i one, te pisaće mašine, to tako izgleda. Bukvalno su napravili kao pisaću mašinu i staviš iPad kao umesto papira i to im je fora kao da kucaju po tome i kao čuje se kao ta pisaća mašina. Da, pisaće mašine su samo imale možda malo duži hod, onako. Znači, da, mora jače da se... Da, imali su one kao neki trenutak kao da imaš osjećaj da taster prolazi kroz neki cilindar, znaš, znaš, imali su još taj put, znaš, a ovo baš ima klik. Samo klik. Kao da je nešto pritislo, znaš. Da. Kad si ti predvidela ogroman rast TikToka? Pa, nisam predvidela, ali... Kad si se ti uključila u to? Ja sam 2018. sam skinula negde u aprilu, čim sam kupila u stvari Huawei P20 tada, mm-hmm. pošto je jedino njega mogao da se skine, ranije sam imala Galaxy neki S3 i na njega nije mogao da se skine mm-hmm. Musical.ly i tad sam prvi put videla... A od Musical.ly si krenula? Musical.ly, da. Jer sam, mislim da sam na Instagramu videla neki video i to mi se baš svidelo, jer... nekako su uklopili muziku da ide uz video, mm-hmm. ali to je izgledalo kao koreografiju da praviš sa videom, materijalom, a da se slažu uz muziku.
I to mi je, baš mi je bilo neverovatno, ono, nekako prijatno za oči. Mm-hmm. I onda sam morala da skinem, tu sam molila sestru da skine tu aplikaciju za mene i da ja gledam. I onda sam naravno ja skinula tad kad sam kupila novi telefon. I tad su bile samo te tranzicije. Mm-hmm. I oni su kupili, mislim negdje u augustu je TikTok bio. Onda su prešli od Musical.ly na TikTok, odnosno je ByteDance kupio Musical.ly. Mm-hmm. I pretvorio ga u TikTok i tada i dalje je to bilo, video se raste, nekako vidiš već na Instagramu, vidiš po neke TikTok klipove negde, slučajno, ali vidiš da ono kao postoje sve veći i veći broj ljudi koji to snima, a i vidiš po tome što se sadržaj menja, nekako sve više dobiješ neki različiti sadržaj. Neko, na primjer, do tada nije bilo da neko kuva na TikToku i onda dođe neko i napravi taj sadržaj da kuva. Iako je... A to ono prelivanje koji... sa drugih mreža? Pa jeste, verovatno. Mislim, kuvanje ima svuda. Naravno, da, znači, da. Nije nešto, ima, pa to, nije nešto kao revolucija. Mreža, to ima kuvanje, razumiješ? Ono, ja gledam, mene prati kuvanje na svim mrežama za ovih 15 godina, znači. Pa da, tačno se preliva neki sadržaj koji inače smo gledali na nekim drugim mrežama, sad se to prelilo na TikTok tada, ali su napravili u tom nekom TikTok smislu, nekako su ga malo drugačije napravili. Tad je bilo popularno... Šta to znači? Da, tad je bilo popularno da iseckaju tako video, baš sećam jednog dečaka koji je to pravio, iseckaju taj video kako kuvaju, ali samo toliko, znači to je 0,2 sekunde, taj jedan kadar traje, samo da se čuje taj neki zvuk seckanja nečega, kuvanja, prženja, i onda on kad sve to spoji u jedan video, to izgleda kao neka pesma koju je neko radio, kao neki beatbox, ali sa kuvanjem. I onda to realno nije bilo ranije na drugim mrežama. Imali smo onaj, kako se zvao, Tasty na Face-u, ali to je više bilo ili na Instagramu, nekako više je bilo vizuelno, a na TikToku je bio bitan zvuk. I onda su oni više se fokusirali na zvuk tokom kuvanja nego na vizuelno samo. Pa dobro, imali smo i Almažanu na YouTube-u gde ASMR kuvanje. Da, ono. A oni su dugačko, ono, nije ništa sečeno i da, mislim da, ima ne, par ne, kadrova. Da, nema previše montaža. Da. A ovde je sve toliko iseckano da ono se samo, to kad pustiš, to deluje kao da neko pravi neku pesmu od toga, kapiram, od tih zvukova. I onda je krenula korona i najviše se video stvarno tada rasti, realno kao svi su bili zatvoreni u kućama i onda su imali taj izvor zabave što je bio TikTok, a i bili su dovoljno nekako zanimljivi ti i challenge i ti videi da svako može da uradi. I to je isto TikToku je to najbitnija nekako fora što svaki taj video ili na primjer koreografiju je toliko jednostavno da svako može da je uradi. Jer ne moraš da budeš kao neki profesionalni plesač da bi nešto odigrao ili tu TikTok koreografiju ili bilo koji taj challenge i to je negde najbolje. A to je interesantno, isto i challenge su postojali nekako na društvenim mrežama, ali yes. TikTok to uredio. Nekako je... kao challenge je neki pokret, neka stvar, da. Znaš, nekad su bili ono kao koristimo društvene mreže da napravimo flash mob, ili je bila varijanta koristi se, šta znam, neki video, ono, od ovog, kako se zvao, Ice Bucket Challenge, pa da, dalje, ali... Bio Plank Challenge, gde su svi ono... Da, bili su svi ti neki izazovi gde je bila varijanta kao napravite ovakav video zbog toga i toga, ali nekako je to postalo kao, ovde nije to bilo dodatak, ovde je to bio feature kao na TikToku. Taj deo mi je ono, isto interesantan. To je nekako bilo toliko dostupno svima u stvari, nekako više, ono, ko bi sad uradio Ice Bucket Challenge, kao da ono, baca onaj led na glavu. Dobro, imao je humanitarni Dobro, aspekt, da, to pa da, je to da. Bilo važno. Ali to je bilo bitno ono za poznate ličnosti, da stvarno i doniraju pare i tada. A i da u stvari svako voli da vidi poznatu ličnost kako se polije ledom i da dignu svijest u stvari o tome, a ovdje je nekako postalo dostupno svima da možemo to da uradimo, ba nekako nije kao rezervisano samo za njih jer ti kad gledaš taj Ice Bucket Challenge vidiš samo poznate ličnosti, ne vidiš sad ono komšiju neko koji će pa to uraditi, no.
a onda ovde je nekako postalo dostupno i kao vidiš, kao, ili baš je bio onaj challenge neki, ne znam, muškarci ne mogu da dignu stolicu dok su do zida, nešto je tako bilo, moraš da se saviješ nešto i to žene lagano urade, a muškarci ne mogu, zbog neko kao poremeće, ne znam, da li je ravnoteže ili nešto tako. I onda je to bilo svima zanimljivo, kao moram da probam ovo kod nekoga, kao da, da probam nekome da zadam to da uradi. Aha. Baš je bilo to nekako pokret u stvari da svako može da uradi i dovoljno je zabavno. Da. Manje je taj otpor od snimanja u stvari. I nekako imam utisak da ima veze sa tim što ti kada imaš challenge, ili ti izazov po srpski, imaš inspiraciju šta treba da snimiš. Ja mislim da ima veliki broj ljudi koji žele da kreiraju neki sadržaj za društvene mreže, a nemaju inspiraciju šta bi. Mm-hmm. I onda nekako ovdje ti je predefinisano i to više nije, jer ti ako bi želeo u bilo kom drugom scenariju koji nije izazov, da kreiraš nešto isto, pogledaj sad to. Mm-hmm. Znači, da ti sada napraviš bilo šta na bilo kojoj mreži, recimo napraviš fotku na Instagramu i sad ja uzmem i napravim takvu istu fotku. Ja sam praktično tebe kopirao. A ti ako napraviš fotku i kažeš ovo je challenge, ili ti izazov, onda si ti meni dala praktično dozvolu da ja uradim to isto. Da, pokrenula te u stvari. Na to. I to je sad mnogo interesantno, znaš, da više ovo nije plagijat. Da. Nego ajmo svi da radimo to isto. Jeste, pokret više. Da. I to, bez obzira šta je izazov, ako napraviš isto nešto što je napravio neko drugi, znaš, nije više plagijat, nego kao uradite ovo isto. I to je sad jako interesantno kao inspiracija ljudima da kreiraju sve više i više sadržaja. Jeste, jer oni ljudi koji ne bi do sada nešto kreirali, koji nisu po tom smislu da su inače, kao ne kažem kreativni, ali nešto da smisle da urade, ovako dobijaju odmah na gotovo, kao ovo mi je dovoljno zanimljivo da i ja snimim. Da. Jer znam isto po dečku, isto on isto voli da snima neke TikTokove, ali nešto što mu je dovoljno zanimljivo da i on snimi, a inače ne bi ovako uzeo i sam kao snimio nešto. A ovako je dovoljno nešto zanimljivo. A to što se tiče kao plagijata, isto je TikTok uveo prvi da kao moraš da u stvari taguješ onoga ko je prvi smislio taj challenge. Ali više se to vidi u smislu koreografije, kao ko je napravio te korake, ko je smislio. E se to zna dugoročno. Da. To nije teško provaliti. Nije. I tačno se nađe i uglavnom čak i ljudi kada ne taguješ nekoga. To je TikToku važno da bi mogao da prati algoritmom, da poveže sve u jer celinu. Jer njemu je posle bitno, jer na primjer posle se dešavalo da te osobe koje su smislile tu neku koreografiju budu pozvane na neke TikTok događaje, oni ih stalno predstavljaju kao ova osoba je smislila tu koreografiju koju je ono, ne znam, 2 miliona ljudi igralo u svetu i to je njima realno baš ono, baš lep gest za njih, a i ti izvođači tih pesama uglavnom uzmu njih za neki možda dodatni neki muzički spot gde budu u muzičkom spotu. Naprimjer, Doja Cat je uzela tu devojku koja je smislila koreografiju za zborala kako se zove pesma, ali ona je uzela nju i stavila je baš u spot kad je snimala spot za tu pesmu. I onda je to TikToku isto bitno. Čak i ako ne staviš nekoga da je kreirao tu koreografiju, dosta ljudi u komentarima odmah napadne kao nisi tagovao DC, ovo. Ili ako staviš pogrešno, isto je to je tek problem. Ako taguješ pogrešno, generalno, baš se vidi taj osjećaj kao da je bitno ko je prvi napravio to. Aha. A to ranije nije bilo. I to zajednica koriguje. Jeste. Baš su onako vezane, dosta je zajednica. Važno mi je za ovog Google kreatora, znaš, ti imaš ono, uvek se znaš, svaki nivo ideje treba da bude podjednako vredan, znaš. Tako da i ovo što, ali ovi ljudi koji rade izazove su zapravo neki ljudi koji daju vrednost onom originalnom kreatoru, što je isto važno. Oni su praktično pratioci. To ono, ne može da postoji lider dokle god ne postoji prvi pratilac, znaš. Isto ovo je za ideju. Znači, kod ideje svi ono kao, ok, mora bude nešto super novo, ali ne mora. Postoje tri različite vrste ideje. Znači, jedno je invencija kad napraviš nešto potpuno novo, jedno je inovacija kad nečemu doneseš neku novu vrednost ili neki novi ugao, ali takođe postoji iteracija.
Znaš, gde ti jednu stvar vrtiš i samo nešto sitno menjaš. Da. Znaš, ti imaš tri različite nivoa ideje gde možeš neke stvari da super prezentuješ i da... Dodaš nešto svoje. Da, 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 i da dodaš nešto svoje. I zato mi je ovo važno iz tog nekog ugla, jer mislim da ta saradnja i ta zajednica i to praćenje trendova je super kod mladih. Mm-hmm. I da se to baš tu pokazalo. Međutim, šta je bio problem sa praćenjem trendova? Musical.ly je mnogo promovisao Gary Vee. I sad, tu je bio, meni je bio bar neki clash u glavi, zato što je on mnogo promovisao i Snapchat nekoliko godina ranije. Mm. I onda su neki od dobrih stvari u Snapchatu, jer Snapov osnivač je jedan od vrhunskih likova sa najboljim mogućim idejama, ali umesto da, kad mu je bilo ponuđeno da proda Snap, njemu su dali da onda su uzeli pokrali mu priču sa storijima, sa ovim ostalim nekim osobinama koje je imao samo Snapchat. I nekako onda kao Gary-evo predviđenje, kad je krenuo, sad svi na Musical.ly, i onda mi je to nekako napravilo ono, odbojnost i onda to sve sa Bidensom je bilo skroz čudno. Ali evo recimo sada, ono što je TikTok, a to je vertikalni video, ti sada imaš besplatan, praktično besplatan reach ili ti doseg i na Instagramu sa Reelsima i na YouTubeu sa Shortsima, ako praviš takav isti video i staviš kod njih. Da. Oni su samo stavili format isti, da. A kao ti dalje ideje, u stvari dobiješ od TikToka. Mm-hmm. Sadržaj u stvari, šta ćeš da snimaš za taj Reels, ti ćeš naći na TikToku, nećeš tražiti na Reelsu kao šta ćeš snimiti. Jer su sve ti Reelsevi... Ima nekih domaćih ekipa, bar sam video na TikToku, domaćih kreatora koji bukvalno kradu seku klipove iz YouTube videa. A, pa da. Tuđih. Dobro. Ono, nekih starih forica, ono. Da, ima i to se, na primjer, meni na Reelsu dešava da na Reelsu mi izlaze stalno isti klipovi, u stvari te stranice koje skupljaju tuđe videe i samo ih kolaž videa i oni samo to postavljaju. Na primjer, na TikToku mi se nikad nije desilo da mi se dva puta pojavi isti video. Mm-hmm. Uvijek ćeš vidjeti video od tog originalnog kreatora, nećeš vidjeti video, ne znam, Animals Funny Nature ili nešto tako. Nego ćeš vidjeti baš tog vlasnika, tog psa. A na Reelsu ćeš vidjeti 15 puta isti video sa istim psom sa onom 15 različitih stranica. Stvarno? Da. Pa nisam znao da to tako. To mi kod Reelsa najviše nervira. Ali to sam primijetila šta se dešava sa tim. Da, da. A na TikToku baš je to originalan. Ali da, oni kopiraju, ali TikTok isto kopira njih. Naprijed, TikTok je uveo storije. I tako da je. To je sad, znaš, kao da se svi bore oko istog, mislim, realno bore se oko istog nekog pula ove publike, ali definitivno je tu ta situacija, ne znam, znaš, i to mi je interesantno, recimo, da gomila TikTokera na kraju želi da konvertuje publiku na svoj Instagram. Da, da, ili na YouTube, da, dosta njih snima isto za YouTube, jer shvatili su i to zbog kao monetizacije i svega toga da im više para donosi YouTube i Instagram, ako imaju veću bazu pratilaca tamo nego na TikToku. Ali to je samo zbog toga, zato što dan danas domaće kompanije još nisu na TikToku i ne shvataju još tu mogućnost reklamiranja na TikToku, već je njima bitno negde, koliko imaš na Instagramu pratilaca ili nešto tako, ili na YouTube. Da, i to, i ta... Možda i to što je kineska kompanija, što je stalno bila priča da li će da ih ugase, da, oće, neće, pa znaš, i onda, znaš kao, pa zapratiti mene na Instagramu što je sigurno sve. Tad je bilo baš zanimljivo, kad je tad bilo, pogotovo ovi strani Amerikanci, odnosno kreatori, ti TikTokeri, kad je rekao Trump da će kao ugasiti, bukvalno se panika digla kod njih i oni su taj vikend, svi su palili live-ove i zvali ljudi da ih zaprate na Instagramu, na YouTubeu, samo da ne izgube tu kao bazu fanova, stvari koje su stekli na TikToku, da ih zaprate svuda ostalo, jer nisu znali da li će sutra imati nalog. Pa to je glavni problem, gde je tvoja publika? Da. Znaš, i da li je tip sadržaja koji kreiraš na jednoj platformi zapravo tvoja publika za bilo koju platformu? Znaš, da li tebe prate što si Goga, znaš, pa apsolutno nema veze šta će Goga da
pravi sutra. Da, bilo gde. Znači, koji je deo tvoje publike za to i koji je tvoj deo publike za neki novi tip formata i bilo čega. Mm. Pa ja baš nisam uspela, eto, ja na Instagramu baš nemam mnogo pratilaca, tako da nisam uspela kao da sad moju publiku dovučem na Instagram, verovatno zato što ne izbacujem taj isti sadržaj na Instagramu. Meni Instagram više ono za prijatelje ili tako slike ono izbacujem, ne izbacujem taj sadržaj koji izbacujem na TikToku. E sad, a neki, to je isto interesantno, zato što ti ako kreiraš, kako kreiraš sadržaj unutar TikToka aplikacije, i ako preuzmeš taj video sebi, taj video ima watermark TikTokov, što ja mislim da nisam siguran, ne želim da tvrdim, ali imam utisak da je blago penalizovano od strane Reelsa i, i YouTube-a. Deluje mi da tako skinuti klipovi mnogo slabije prolaze, a opet mi je interesantno zato što iz ugla nekog ko kreira sadržaj, mada ti mnogo voliš TikTok i način na koji, na koji kreiraš sadržaj. Ja gledam iz ugla, recimo, video sadržaj koji kreiram ovde, da je meni super stvar to što ja mogu zapravo da uniformno sredim, znači, jedan vertikalni video za tri i da istovremeno imam sadržaj za tri platforme. Mm. E, ali ono, eto, sad ti meni daj savjet. Šta je to što, recimo, što bi snimka podcasta trebalo da bude TikTok kiskije više, da. Sad, kako god bila reč, da bude mnogo više u tom TikTok duhu. Pa viđala sam baš dosta podcastova na TikToku. Ja, TikTok, ovih stranih, da, znači, stranih, jer prosto, da. To je ono što ljudi ne razumiju, o tome ćemo posle, ono, kako da naučiš TikTok da radi za tebe. Da, moraš da ga koristiš. Mm. Ali ovaj, to je, ili da se, znači, ono, ti ćeš doneti u stvari na TikTok tvoju vrednost, odnosno šta se priča u podcastima. Bukvalno samo treba da se isecka što kraće, da bude ono, da drži pažnju. Ali to je ono, ne treba ti sad da formiraš tvoj snimak podcasta prema nekom TikTok trendu, jer zašto ne, ti doneseš svoju vrednost, odnosno taj neki novi sadržaj, koji smo rekli za kuvanje ranije, neće sad neko, ne znam, formirati kuvanje na osnovu nekog TikTok trenda, nego će doneti kuvanje i napraviti svoj trend. A tako i ti podcast, odnosno samo taj sadržaj, odnosno šta se priča, ako to ljudima bude zanimljivo, tamo će biti tvoja publika i pratit će te. Naravno, pored toga što ćeš ti svoj taj sadržaj iseckati i staviti to tako kako jeste, ti možeš neke delove iz podcasta prilagoditi onda TikTok trendovima, ali to je samo ono dodatno što je šlag na tortu. Ono, ako se baš nešto potrefi da je kao u TikTok trendu, to može nešto se iskopa. Sad mi ne pada pamet ni jedan TikTok trend koji može kao da se nešto formira sa malo podcastom. Su, ono, ali podcast je statičnija forma u odnosu na ovaj... Ali može nešto, ne znam, nešto sad da se desi ili behind the scenes može da se uklopi u TikTok trend, a tebi će glavni deo sadržaja biti u stvari samo ovaj sadržaj koji pričamo i samo iseckan. I ti ćeš doneti to nekim ljudima koji će te posle onda u stvari doći na tvoj podcast da odslušaju u stvari ceo podcast. To realno kao služi kao trailer neki. Pa da, ali bukalno reci mi sad, imam utisak, nekada je to bilo obavezno, a to je da molim vas share, like, subscribe, da. Razumeš i ostale varijante. Tako isto imam utisak da i te stvari počinje algoritmi da prepoznaju. Ne želim da paranoišem i da ulazim u teorije zavere, ali imam utisak da kao kad dodaš to, da to zapravo ne pravi više konverziju, ne dolaze ti ljudi, nešto kao, kako funkcioniš, malo pre si rekao, napraviš live, pa u live-u pozoveš ljude, to ima smisla, ali šta se dešava sa varijantom kada kačiš te neke stvari, da li i dalje postoji ta varijanta da treba da pozoveš ljude? Pa mislim da su više ljudi su prepoznali da mi to nešto nije bitno. Naprimjer, to se često dešavalo dok do sad TikTok nije imao malo duži format videa, pa su uglavnom svi stavljali nešto ili kao ostatak ćete vidjeti u mom Instagramu kao ostatak tog videa. I onda je ljudima to dosta. Mislim, zašto bi ja sad išla na Instagram? Kao, nije to kao da je TikTok banao, nego su ljudi sami reagovali na to da im se to nije svidjelo i scrollovali dalje.
nije im se svidio taj tip sadržaja kako to neko prezentuje. Kao da ostatak tog videa ili kao rezultat neki koji nešto neko napravi. A to ne volim, to clickbait. Pa, to je okej, okay, to ima smisla. Kao da biste vidjeli šta se stvarno desilo, kao idite na profil ili ovam ili nam. Okej, okay, to te razumem. Ali da, vidim da neki ljudi i na stranu tržištu kažu na kraju. Ali ja bih volio recimo da dam cijelu priču i da na kraju priče potpuno fere ljudi, ovo sam ispričao sa Gogom, ako želite recimo razgovore sa još zanimljivih ljudi, ono značilo bi mi da skočite na moj kanal. Mislim, najjednostavnije, ono, što kraće moguće. Pa probaš, što da ne. Vidiš kako ti rezultat u stvari pokaže. Jer tako ćeš jedino videti. I sad, ono, oni će sami shvatiti, bez da ti to kažeš, oni će shvatiti da kao žele da tebe prati, žele više takvog sadržaja što ti praviš. Zanimljiv im je taj jedan klip i žele još takvih klipova. Da. Onda će ono, zapratiti te na TikToku. A koliko je publika, recimo, ono, odana samo jednoj platformi? Danas. Pa nisu, mislim da nisu, jer možda sam samo ja kao toliko, ali ja koristim Instagram, ja koristim Facebook malo manje, ali koristim YouTube, nije kao da mi je TikTok samo jedini, a opet sam redak primjer jer stvarno volim TikTok, a ljudi to ne posmatraju tako, čak i možeš ono vidjeti da dosta ljudi kod nas u Srbiji nije baš gotivilo TikTok i njima je Reels super pao i oni samo gledaju Reels, uopšte ne idu na TikTok, iako svi ti klipovi kao postoje na TikToku i još imaš zanimljivije klipove na TikToku, ali ima dovoljan Reels. Još tako... može TikTok da razume šta se tebi dopada, pa da ti serviruješ više takvih stvari. Pa. Ali nekako je Instagram postao mesto susreta, znaš. Znaš, ono kao, bio sam na ovoj društvenoj mreži, tamo mi se ovo dopalo, ovo mi se nije dopalo, znaš. Došli su matorci na Facebook, pobegao sam sa Facebooka. Mnogo hejtuju na Twitteru, pa sam otišao od Twittera. Deca su na TikToku, pogledao sam tamo, ali imam, znaš, nekako... Instagram je uspio da nađe neku zlatnu sredinu i gomila ljudi konvertuje stvari na Instagram, dugoročno stvari najviše traju na YouTube-u jer možda pogledaš ono intervju od pre 10 godina i uvek sa nekim, će biti aktuelan, no. Možda neće biti servirano od strane algoritma, ali uvijek može da se pogleda. Da. I tražit će, tu u stvari tražit ćeš ti taj sadržaj. Znači, to te zanima i to ćeš otići da gledaš. A Instagram je baš to, ono, baš je bezbedno mesto nekako za sve. A ti dalje, ono, ne znam, baš to što si rekao, ljudi neće na TikTok misle da su deca. U stvari, ne razumeju, samo treba da dopuste malo algoritmu da ih nauči i plasirat će im ono što se njima sviđa. Jer ono, taj šok, ja razumem, ti kad prvi put otvoriš TikTok, a te on šokira tim videima nekim možda koji su sa našeg podneblja, jer on ti prvo to servira i ljudi i videi koji imaju možda najviše pregleda ili najviše lajkova. I ti videi možda nekad nisu baš najbolji, jer dosta njih ima, ne znam, neki indijski TikTokovi, mogu baš da budu čudni. I onda ljudima to, ono, prvi šok i onda zašto bi neko kao ostao na aplikaciji gde mu se ništa nije svidjelo u prvih 10 minuta od kad je gledao. Pa, znaš, moraš da naučiš aplikaciju da radi pa za tebe. Dobro, ja sam to imao davno. Ja sam to imao davno sa prijateljem jednim koji je rekao meni Facebook to su samo bebe i mame. Rekao, molim. Facebook to su samo bebe. Ovo je bilo previše od 10 godina. Da. Pa meni se Facebook nije svidio. Na početku imala sam MySpace i onda kad je došao Facebook, 2008. sam napravila, nije mi se svidio zato što ne možeš da kao urediš svoj profil kao što možeš na MySpace, ono kao da dizajniraš sve to pozadino. A Facebook do sad, ono sam plavo i bijelo, kao što, kao, a svi su tamo, zašto ljudima bilo najjednostavnije. Kao što, neće svi kao ja sad da tu stavljaju, ne znam, neke cvetiće i nešto na profil, nego će samo jednostavno se čuju s nekim. Ali ovo je baš bukvalno bilo početak učenja algoritama. Znači, onda sam ja bio u varijanti, čekaj, gledao si kod žene Facebook, kaže on da. E, rekao, dobro, tvoja žena ima dvoje dece. Kao da, sveže majka, da, lajkuje drugim majkama njihove bebe i njoj samo izlaze bebe. Razumeš, kaže, ko uzmi, napravi sebi, bit će ti drugačiji. Kako je? Pa evo ti
Znaš, ja mu slugom na svoj, na ovaj, na laptop. On kaže, wow, vidi što je ovo zanimljivo. E da, ima svašta. Pa to, da, tako isto, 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 isto sa TikTokom. Bukvalno isto. Meni su ljudi objasnili, kao, moraš da uložiš nekoliko sati, da lajkuješ ono što ti se dopada, da ono, šeruješ da nekome. Odeš, da odeš dalje od onoga što ti se ne dopada, da brzo. Da. I da jednostavno algoritam nauči šta ti voliš. Mhm. Pa svakome sada uđemo na profil nekome na TikToku, svakome je taj For You stranica drugačija. Moj tata ima isto TikTok, 55. Wow. godište, i stvarno je ceo dan gleda TikTokove. I ja onda kad sednem s njim da gledam njegov For You page, aha, meni je to katastrofa. Znači ja ne mogu da gledam, a njemu je to smešno, ono, njemu se to sviđa. Jer je to bazirano na njegovom korišćenju. Da. A meni opet moje se sviđa, i pošto isto na telefonu imam, mislim, tri profila, na jednom pratim isto samo domaće, i onda se on nekad se pobrka malo, nešto izbaguje, je bilo, i onda na mom profilu mi izlaze taj drugi For You page. Sad ću vam prepoznam da nije moj For You page. Aha. I onda baš vidim da kao nije ono što ja inače volim da vidim. Tako da to baš čudno, ali to je, treba dopustiti dovoljno TikToku da te nauči, i onda ćeš stvarno uživati. A ovako, ja razumem da ti je na prvu loptu baš onako užasno. Da, TikTok je razumime. Razumime, da. Da, ba, ja sam imao tu situaciju, ja sam to dva puta radio. Ja sam prvo napravio neki svoj kao lični, i onda kad je krenuo sa podcastom, rekao, ajde da kačem neke sitne stvarčice. I onda sam napravio drugi, onda kao, jao, što mi je bilo dobro, kao što sad sam, sve sam pokvario, da. Kao, tamo nije shvatio, znaš. Pa da, tako da, baš se nekako loše osjećaš kad izgubiš kad taj, znaš. Kad napustiš ono stari feed. Da, ja sam imala baš ono nervni slom, ali sreća, mislim, tad sam prvi put shvatila da je bug i da će se vratiti. I onda kad se drugi put desilo, znala sam kako da reagujem, kao sve okej, okay, vratit će se nazad for you. Reci mi, kako ono sadržaj koji praviš, to je sad interesantno, zato što tvoji sadržaji, pored onoga ko te prati, bivaju plasirani zavisno od toga šta si napravila. Mm-hmm. E sad, ja sam video ti radiš plesne izazove, video sam da radiš neke stvari koje su organizacione, od pravljenja planera i tako tih nekih stvari, do praćenja trendova, do pravljenja frizora. Znači, praktično imaš četiri kategorije tema, možda sam nešto omašio. Da, jeste, tako je. Čak da kažem, publici sam gledao i kako sređuju frizure, ali sam shvatio da u stvari ja mogu to isto da radim svoje, nije za mene, nego svoji čerci mogu da pravim frizure. Kada prvo smo se, najviše smo zapričali oko frizura, i to baš nisam očekivala. Da, pa ja sam kao nije jao, nego kao, treba pregledam Gogu, kao Goga radi nešto sa frizurama, to tebi nije važno, i sad ja krenem, gledam tvoje. I onda shvatim kao da se ja u stvari interesujem za to kako si ti to napravila. Onda kapiram da ja vezujem kikice svoje čerci. I onda, znaš, malo mi taj da bi bio čudan, zašto mene ovo interesuje? Počet će ti For You da izlazi samo frizur. Da, to je stvarno, kako da odučiš algoritam kad nešto istražuješ. Pa, ja se to uvek brinem, i onda to radim na drugom profilu, čisto iz razloga da ne bi pokvarila moje For You page, jer kad hoću to da istražujem neke, ili možda naše neke TikTokere, neku određenu temu. Da istražujete sa... Da. Aha. Kao drugi profil mi je za search, da. A kao prvi profil mi je da mi on plasira šta sam ga naučila. Wow. Da. To je super priča. Jer kao baš taj search nekako baš retko kad koristim na TikToku. Mm-hmm. Jedino to, bukvalno na drugom frilu, kad mi trebaju neki TikTokere nekome da preporučim, nekoj kompaniji ili nešto tako, a ovako za drugi stvar, jedino što se koristi da nađeš neki video koji se slučajno prebacio. Naprimjer, desi se da slučajno klikneš opet na home page-a, a gledao si baš neki zanimljiv video, i onda nema šanse da ga pronađeš, ali sreća, TikTok je uveo to da možeš da nađeš. Znači, bukvalno samo ukucaš na search neki termin, bilo koji termin iz tog videa, šta si gledao. Naprimjer, ja sam gledala, ne znam, neke frizure, i ukucam nešto hairstyle vezano, i tamo imaš pod filterima da samo obeležiš, da potražiš među videima koji si pogledao u posljednjih 7 dana, koje si gledao. I onda tako možeš da nađeš taj video, jer to je do sada bilo baš pakao, jer ne možeš da nađeš. On ti klikneš home i on ti refrešuje celu stranicu, i nemaš kako da ga nađeš. A baš ti je bio zanimljiv.
A dobro, ja sam tu u fazonu, ja lajkujem video, jer onda lajkovane možeš da, da pretražeš. Tako i ja, to sam radila preventivno. Kao. Da, da, ja lajkujem stvari koje hoću pokažem drugima i onda, i onda idem samo kroz to što sam lajkovao i kao, evo ti ovo, znaš. Kao. Ili favorite, to mi je ko historija. E, pa, ne znam šta je, da li je fave ili je like. Je, ono može, ne, vide se jedno i drugo. Znači ti imaš isto lajkovane videe, možeš da uđeš i da vidiš sve koje si lajkovao, a imaš i favorites isto, gde, na primjer, ja tu čuvam one videe koje želim da snimim. Naprimjer, neku koreografiju ili neki zvuk ili neki trend ili neku ideju. To sačuvam u favorites i onda tu kad treba da snimam, uđem tu da vidim šta sam ono htjela da snimam. I super je sad TikTok je uveo da možeš to poslagati po nekim listama. Ranije sve je bilo na jednoj gomili. I baš sam vidjela, imam oko preko 3000 like tih favorites videa. Je li to ono što si podijelila kod sebe gore na profilu ili ne? To je nešto drugo. Ne, to su liste mojih videa. Aha. To su liste ovako, playliste kao na YouTube-u, a ovo su isto liste samo onih videa koje ti sačuvaš. I to niko ne vidi, kao ni lajkovane. Mislim, ti možeš da otvoriš u stvari lajkovane, ali niko to ne radi. Kao. Aha. Na TikToku isto to fora što ne možeš da vidiš ko je lajkovao klip. To jest, mislim, ne ti kao kreator, nego ja gledam neke tuđe videe i ne mogu da uđem sad u lajkove da vidim ko je lajkovao. Aha. I to je isto dobro jer svako može da lajkuje bez tog ono straha da će vidjeti neko kao šta sam lajkovala. I onda tako realnije lajkuješ. Nemoj da te čuju političari. To je sad glavno kao, ima na nekim mestima, u malim mestima kao, znaš, on je lajkovao nešto, znaš, kao ne smiješ da lajkuješ nešto što nije dozvoljeno. Strašno. Ovo sa pravljenjem planera, to mi je bilo interesantno, ali mi je mnogo bilo interesantno to što si davala kao kratke vesti. Za digital. Kako si imala feedback, kako si imala reakcije? Pa ubićemo se više od kombinovanje. Ja se uvijek trudim, znači za sve što postoji, za sve što postoji smislena srpska reč, ja više ovdje koristim srpski, ali nekako te vozi u tom pravcu. Znači, kako si imala reakcije na trendove? Pa na prvi video je bilo super, je bilo novo, nekako niko nije to pričao. Već na drugi mislim da nije, možda nije dovoljno ljudima izašlo na For You stranicu i vidim da manje ljudi možda prati to, ali zanimljivo jer dosta ljudi ne zna o tome ili ne prati to. To kažem, nekako ljudi kažu kao, jo pa gdje ti to nađeš, ono, ne, kaže nekako valjda pratiš to pa nekako, ne znam, samo dođe do tebe, a vidim da dosta ljudi ne zna. I onda imaš i sad par profila koji dele tako vesti. Sara Milošević, na primjer, iz Nordeusa, ona isto sad deli te marketing vesti i ono, vidim da i kod nje isto dosta se ljudi interesuju oko toga. Tako da i raste taj ono broj nas starih na TikToku ili tih ljudi koji stvarno ili rade u marketingu ili nešto malo tako. Malo je seznuto kad ti kažeš nas starijih. Za TikTok populaciju, ja sad da. Jeste. Ali ja čak i kažem, jer na primjer u agenciji kad sam u Directu radila, nije mnogo ljudi imalo TikTok uopšte, nekako... A mlađi su, ono, i nisu da su sad nešto mnogo stariji, kao i čak i u svim ovde agencijama, ono, nas par, ono, Igor Radule iz Žiške i ja, i to je to, kao u agencijama neko što radi, a da je na TikToku. Ali to je bilo uvijek sa mrežama. Znači, uvijek bilo sam, mislim, sad ne može da se zamisli da neko nema, šta znam, Facebook ili Instagram, ali je bilo često varijanta treba nekog vremena dok mreža ne postane mainstream. Jeste. Pa verujem, to za Facebook, ona nije, i za Twitter, mislim, Twitter je uvijek posebno onako nekako je zajednica za sebe. Neće kao sad svi imati odjednom Twitter, nego oni su, ono, tu su, gde su, ali nekako verujem da to posle i za Instagram bilo kad se pojavilo, ono, nije mnogo ljudi imalo. Kao, a pogotovo ovo, nekako je baš šokantna je mreža, to prvi put kad uđeš i onda verujem da ljudima nije baš nekako normalno kao da stavljaju ili bar, mislim, dovoljno je bukvalno samo da gledaju, ali čak ni toga nema. Nemaš nekoga ko je samo da gleda klipove, da zna šta se dešava na TikToku. Pa, da. Da. S tim što imam utisak da sad imamo jedan zapravo jedan od velikih globalnih trendova, smo polako
više video nije trend, tu je da ostane. Mm. A, tako da bio je trend 2018. i tad su ono najveće svetske organizacije rekle, ej, gomilu budžeta odvojite za video sadržaj jer nam je mnogo važan. Ali je sada sve veći trend, i to je ovo zašto sam te pitao, edutainment. Kao neka nova, neki novi miks edukacije i informisanja i zabave. Sa jedne strane edukacije i informisanja, sa druge strane zabava, gde to sve treba da bude zabavno. Mm-hmm. I sad mi je, jako mi je interesantna pozicija TikTok na tom mestu, jer je to, negdje si ti to pominjala, to je jedina kao mreža koja se sluša, koja je da. Sa upaljenim zvukom. Yes. Gomila stvari, uvijek je bila varijanta kao ako negdje kačeš video, moraš da tituluješ. Moraš tituluješ. Na TikToku ne moraš. Ne mora. Ovdje je najbitnije zvuk u svemu tome, i to što si rekao rani, i bilo je, i dan danas postoje ti klipove na YouTube-u koji su baš to edutainment. Ali ja se sećam kad sam bila mlađa, isto meni je bilo, bilo mi je žao što, na primjer, u školi ne učimo na taj način kao što postoje, ne znam, na Nacionalnoj geografiji te emisije ili na historiju, kako zanimljivo prikažu istoriju. Ali eto, čak i u tom periodu zanimljivije se prikazivalo na TV-u nego što se to učilo u školi. A sada se, mislim, onda posle zanimljivije se prikazivalo na YouTube-u nego što je to u tim emisijama na TV-u. Nego što je na TV-u, nego da, što je na školi. Nego u školi. A sada na TikToku imamo zanimljivije prikazivanje toga nego na YouTube-u. Mm-hmm. Mada tu su negde, ali jeste nekako je kraće i zanimljivije i dosta ima tih. Ono, imamo, zbrojala sam kako se zove, moram pronaći, baš jedan nalog, mislim da je neki naučnik, on pravi uvek neke fore sa nekim eksperimentima, uvek da li će nešto napraviti kao da eksplodira neke dva sastojke ili nešto tako, i on to baš zanimljivo napravi. Ali on samo, on snima to i sve u toku tog snimanja on radi voiceover, ali nema titl sad, nego ti slušaš i gledaš, ono baš ti je zanimljivo šta će sada napravi. Mm-hmm. I on ima, uvek ima, kad god nađem na njegovom video, ima bar 2 miliona lajkova. Ono uvek je toliko popularan. Po ekstra. Da. A i onda su, da, prvo su se isto bili priključili doktori, naprimjer, baš dosta doktora je bilo još u ono vreme kad se plesalo kao na TikToku. I dosta doktora je tada već počelo da snima, stranih. I oni su počeli da objašnjavaju isto, da razbijaju u stvari te mitove koji se pojave, jer dosta puta se pojavi na TikToku neka fora, e sad svi morate ne znam šta da mažete, mislim koji mi, ono što stavljamo, ne znam, kupus na kolena da nas ne bole ili nešto tako. E sad, na primjer, to isto sad neko da napravi video i kao morate da stavite kupus na kolena, neće vas više boleti, e onda doktor uradi stič ili duet na to i kaže, molim vas ljudi, nemojte raditi to, i zbog toga i toga objasni šta je to u stvari. Tako da isto oni tu su isto da razbijaju mitove u stvari te što se pojave na TikToku. Jer često se ono desi se stvarno nešto izmisle, neku glupost ono, na TikToku. Da, u stvari to bi bilo super za nauku, ono, za kontriranje nekim stvarima, pa da se pojavi neko. Jer treba da budu tu gde su ljudi, ono, zašto bi neko išao pričao nešto što nije istina, nego dođe tu neko ko je stvarno iz te struke i kažeš šta treba da radi ili ne treba. I da to nije istina u stvari. Da, čoveče. Da. To ima prostora, eto, za naše. Pa ima, znaš, ima. Ima. Sad, reci mi, tvoj neki background van škole je bio i ples, ili tako? Jeste, da. U četvrte godine se bavim plesom. I onda tebi to bio praktično savršen spoj. Znači, pa, došla si na platformu koja kao da je napravljena za tebe. Da. Pa što sam vidio da je gomila onih nekih, da kažemo, trendova ili nekih izazova i slično, kao treba da bude, ona čuvena, ono, worthy. Pa, znači, treba bude pevljivo, plesljivo, deljivo. Tako da mi je ta stvar super. Kako je ples
evoluirao do tvoj doživljaj plesa evoluirao od onoga ti si bila na nekim takmičenjima, tako? Pa da, pa baš mislim bila sam mlađa tad, ono, ne znam, osnovna škola, srednja. Mm-hmm. Tad sam baš bila, mislila sam dosta na takmičenja i ono osvajala neka prvo mesta i to, ali više mi je ne znam, baš nisam, mrzela sam da takmičenje, uvijek mi je bila trema najveći problem i i nekako u tom onda, ne znam, u toku puberteta, srednje škole, ja sam više odustala od plesa. Mm-hmm. Što uglavnom svi to rade, nekako neće dovoljno da istraju. I posle to kad se pojavio TikTok, mislim, ja sam i dalje nastavila da igram ovako, da treniram samo za sebe, ali nikad nisam sad nešto mogla da skinem neke koreografije koje su se radile, ne znam, u Millennium plesnom centru u Los Angelesu ili nešto tako. To mi uvijek delovalo kompletno kao jedan, ja to ne mogu, a onda se pojavio TikTok gde svako može da skine tu koreografiju i mogu čak i ja da odigram ili bilo koji ne zna da pleše. I onda mi je to dovoljno privuklo pažnju, jer kao dovoljno je zanimljiva koreografija da mi nije glupa kao, a dovoljno je laka da je mogu da naučim kroz sat vremena ili možda i manje. Neki. A koliko lakše tebi koja si se već bavila plesom u odnosu na... Pa nekad može i da bude da odmaže to, jer nekako mi smo navikli na to brojanje, a ovdje nema, nekad se igra na te reči ili nekad su koraci negde koje ne možeš dobro da objasniš. Naprimjer, neko je navikao da nauči koreografiju tako što mu neko spori objasni. Mi kada učimo na plesu, prvo se uči koreografija, prvo korak po korak, pa ide ruka vamo, ide tamo ili na brojanje, a ovdje gledaš stalno jedan video u loop koji je ono full out se zove, kao kad igraš punom snagom, i onda gledaš samo taj video da skineš u tako kakav je, kako neko igra, ne možeš da ga usporiš. Naravno, posle ti možeš kada uđeš u duet kao da ga usporiš, ali sigurno je mnogo lakše nego neko možda ko ne zna, ali i tu su isto napravili neki TikTokeri koji, eto, ti koji naprave koreografiju, oni naprave dodatan video gde u stvari naprave tutorial, sporije samo odigraju. Kako da plešeš? Da, sporije odigraju tu koreografiju da bi svi mogli da, jer ti na nekim delovima možeš da provališ šta, gde ide, koji, ono, da li ide leva, desna ruka, gde, a nekad je ta koreografija možda malo brža i onda ne možeš baš da isprateš kao šta se igra. Tako da mi je to bilo prvo, ono, kao to mi je, jer to me prvo podstaklo u stvari da ja snimim nešto. Jer do tada nisam, snimala sam ovako, ne znam, pokušavala sam te tranzicije koje nikad nisam uspjela, snimala sam, ne znam, ovako grad ili nešto tako. A taj ples, kad se pojavio ti plesni izazovi, oni su me prvi naterali da ja nešto snimim. Odnosno, a čekaj, šta je tranzicija, ono kao kad ono kao pomeriš, pa ono kao što znam, da, iz jednog skidenje kadra, garderobe i ostalo. Da. Da, iz jednog kadra u drugi, ali da to tako izgleda kao da se nije ništa desilo. U stvari, da kao to izgleda bešavno. Kao da bukvalno da izgleda kao da nisi ništa uradio, a da se u stvari promenila dva kadra. Da si ti imao rez i da si nastavio nešto snimati, a da se to ne vidi u snimku. I to je bilo najviše je bilo to u musicali. Baš su postojali tih par koji su tad bili popularni i koji su posle odustali od TikToka, nisu posle snimali. Stvarno? Da. A oni su mi bili najbolji. Oni su stvarno radili te tranzicije nevjerovatno. Znači, ti gledaš i ne vjeruješ da to neko uradio telefonom sve. I da je sve kao u pokretu ruke. U stvari nije ništa. Imali su oni tu i neke edite, ali ne toliko sad, nego sve da su telefonom snimali. Pa sad kad pričaš o tome, meni jako mnogo toga izlazi na YouTube. Jel? Da, stvar. Tih tutoriala. Pa da, nevjerovatno, zato što meni to interesovalo, jer kad sam krenuo da snimam ovo, onda sam uzao telefone za snimanje, za podcast. I onda mi je bilo ono kao, šta sve možeš da napraviš telefonom? Ja sam jako mnogo toga pretraživao na YouTube. YouTube mi sad redovno servira one ludake, razumeš, koji rade. I sad sam gledao neki lik sa nekim nosačem za telefon, je bukvalno snimao skejtere tako što je na tom ogromnom štapu skejteri voze ka njemu i on im kroz noge im provlači i bukvalno je kameru provukao njima svima kroz noge, razumeš? Tako što oni idu polako, pa on onda drži taj štap, pa onda uhvati drugom rukom, pa nastavi, znaš, nevjerovatno. Da, to su sve u kameri te trans, nevjerovatno. I oni trenuci, ono kao kad dotrči do tebe, do tela i onda
taj isti potez iz drugog ugla samo izvuče u nekom drugom pravcu. Da. I naravno snimanje hrane. Mislim, ja to najviše volim. Da. Pa to čak i takvo snimanje može da oplemeni posle kada snimaš za story nešto ili posle bilo šta što snimaš, možeš da uzmeš te fore sa TikToka i napraviš nešto zanimljivo za neku drugu mrežu. Da, samo malo kreativnosti, da. E pa to sam, ja prvi kad sam videla u stvari Musical.ly i TikTok, ja sam rekla ovo je najkreativnija aplikacija ikada, jer ti možeš, ono, svašta možeš da uradiš sa telefonom. Napraviš bukvalno film, video spot, ono, muzički spot za neku pesmu. Baš je, možeš svašta da uradiš. Da. I to mi je bilo najbolje. I to sve radiš unutar aplikacije. Da. Nekad snimam i kamerom običnom, pa editujem. I to čak isto ByteDance je izbacio, naravno, video editor za telefon. Aha. Koji isto se baš često možeš da vidiš po TikToku da se promoviš. To je njihov CapCut se zove. Aha. I sve je besplatno u njemu. Znači, ne moraš ništa da kao plaćaš. Samo kreiraj sadržaj. I to su oni, eto, oni su napravili ono, svoj video editor koji isto tačno se vidi neke funkcije koje imaš u njemu. Podsjećaju na neke TikTok i to tranzicije. Ti ne moraš sad kao kameru da okrećeš i novi kadar, ti samo ubaciš tu tranziciju postoji i koja izgleda kao da si to uradio sa kamerom. Aha, ubrzavaju neki proces. Da, da. Čak imaju ono i te caption titlove da ubaciš. Naravno sve to radi za engleski, ali i onaj taj robotski glas koji isto ima na TikToku, čak i ovdje ima isto. Aha. I ti možeš direktno iz te aplikacije naravno odmah da postojaš na TikTok. Da, da. Ali i TikTok sam ima toliko ono opcije isto za editovanje. Tako da je sve svetlo, da, isto. Dokle je stigla monetizacija? Kad smo došli do ovoga da je sve praktično besplatno, gde su pare? Gde su pare? Pa za sada kod nas jedino ono što direktno TikTok može jedino se dobije kroz one, recimo da su to stikeri koje neko može da pošalje, odnosno tvoji pratioci ili na video, čak tvoj video, da komentarišu kao pošalju ti, ne znam, neki dijamant ili nešto tako i ti dobijaš procenat toga na svoj kao nalog. Ili kroz live-ove, isto imaju dosta tih live-ova koje prave, kao gde se bore dva TikTokera. To je jedino što ima od TikToka direktno da možeš da dobiješ novac. A u live-ovima, jel postoji donacija ili tako nešto? Pa da, kroz te stikere. Ti kao kupiš meni poklon, a u stvari si donirao pare. Stvarno pare. A ovako što se tiče van TikToka, tebe mogu angažovati kompanije, odnosno agencije za klijente, a da promovišeš. Da, samo sponzorski, tako da jedino to imamo, još nemamo oglašavanje i ne znamo kad će biti, jer to je uvijek pitanje broj jedan onog, na svim konferencijama, ali nikad TikTok ono nije nikad odgovorio kad će biti. Čim dođe prave reklame, dođe i pojačavanje algoritma u tom nekom pravcu, filtriranje sadržaja. Pa da, mislim, neću imati toliko manji se organski i onda sad treba da se iskoristi taj organski pa rič. Pa da, da. I ta borba. Jer da. Ja mislim da treba i borba da se iskoristi. Baš zbog to popularisanje Reelsova na Instagramu, popularisanje Shortsa, baš zbog borbe sa TikTokom. I baš. Praktično svaki put kad neka kompanija doda neku osobinu nekog drugog, treba iskoristiti to. Jeste. Jer i ono što prvo kad će oni da to ono da pa da. Jer oni kad uvedu to, oni to najviše guraju. Znači oni kada uvedu na primjer na TikToku, ne znam, kad je bilo video 3 minuta, sada više nema video, mislim ima video od minut, to je bilo kao granica, ali uveli su video 3 minuta i oni će više gurati taj video 3 minuta kao na toj For You stranici, bolje će ti prolaziti jer koristiš taj njihov funkciju koju su oni sad uveli i to im je ono novo, hoće svi da sad koriste. Kapir. Kao i sad Reels, ono što ako snimaš Reels, naravno će ti gurati Instagram Reels jer njima je poenta da što više ljudi to koristi. Kako si ti uopšte počela kako izgledao tvoj prvi posao? Mislim, kako si došla da radiš u veliku agenciju da kažeš ja hoću da budem neko ko se bavi TikTokom? Kapiram da to možda bude edukativno i važno ljudima. Da. Pa od, ne znam, eto, od srednje škole me to zanima, da počnemo odatle možda. Zanimalo me to jer moja sestra je otvorila neku stranicu na Facebooku 2009. I ja sam tu počela
da pomažem njoj, odnosno ono, ona je to otvorila, ne znam, iz interesovanja i ja sam to preuzela kao ja ću da vodim to, da budem community, ako tad nisam znala šta je to. I ja sam to nekako, baš sam uživala u tome da postavljam svaki dan, da tražim neke zanimljive informacije, da kao dizajniram tu cover sliku ili profilnu sliku. A nisam shvatala da je to u stvari marketing, kao da je to. Imala sam ja, na primjer, u srednjoj sam imala... Deo marketinga. Deo marketinga. Imala sam u srednjoj predmet marketinga, ali još nisam povezivala ta dva. Kao, ovo je samo kao Facebook, kao nije to marketing. Kao to je društvena mreža. I onda sam došla na fakultet i to je bilo 2013. Bio je decembar i bila je konferencija IT Days. A to. Gde je bilo je tvoje predavanje sa Ivanom Minićem i Draganom Đermanović. I to je organizovao Miloš Bekić, moram ga pozdravim sada. Pozdrav za Miloš. Da, jer i naravno grupa za spekov koje sam bila posle član. Prvi put sam videla da neko se kao interesuje za to, a u stvari isto pre toga videla sam ja, bila sam aktivna na Twitteru, iako ono... Tad mi je bilo baš čudno. Sad sam tražila sam bukvalno stare neke tweetove i baš mi je bilo čudno koliko sam se uklapala u stvari u tad u to mrežu, a nisam sebi delovala kao da neko koristi Twitter. Iako sam sad ono odustala od toga. Ali tad je bila tweetomanija 2011. I meni je bilo toliko žao što ne mogu da budem tamo, a sam iz Sremske Mitrovice i ono to se sve dešava u Beogradu i vidim da neki ljudi kao... interesu ih iste stvari kao i mene, ali nekako i nisam tu, kao ne mogu da budem tu. I tada došla sam na vaše predavanje i bila sam toliko šokirana, jeste vi baš pričali o tome da je nekome posao da vodi Facebook stranicu za kompanije, da to postavlja svaki dan, da postoje tu ono i oglasi i da možeš, ne oglasi, nego u smislu da možda promovišeš neku kompaniju kroz Facebook i da je to normalan posao kao i svaki drugi. Meni je to bio šok. Ja ti ne mogu opisati koliko je meni to bilo neverovatno, ono, kao, bukvalno sam došla kući i ono sa suzom u očima, toliko oduševljenje, jer kao neko je stvarno potvrdio da time mogu da se bavim, kao to može bude karijera. I onda sam učlanila se u grupu za spekov i tamo sam bila deo PR sektora, gde sam vodila isto njima Facebook stranice, Instagram, da, za te konferencije. I 2016. to je bilo pred kraj moje četvrte godine, odnosno početak četvrte godine, rekli su mi kao postoji neki program, sad se prvi put održava, akademija i ja organizuje, niti sam znala šta je organizacija, niti ništa, i kao dobio sam, mislim da je bilo 4 studentske stipendije, pa kao da se prijavimo ja i drugarica iz grupe za spekov, pa kao možda prođete. I tu je bio isto test, gde je bilo mnogo zanimljivije test bio za ulazak u stvari, gde sećam se jednog pitanja, kao da možete da smislite jedan proizvod koji ne postoji, kao šta bi to bilo. I onda mi je to bilo toliko ono zanimljivo da uopšte zamisliš nešto što ne postoji i kao da objasniš šta bi to bilo. I ja sam tu prošla i ona isto, i tad sam prvi put saznala uopšte da postoje agencije, da šta su klijenti, kao, šta je OH, kako izgledaju rejtinzi, kako se to prati uopšte na televiziji, kao koja televizija je najgledanija, kako se to zna. Znači sve sam saznala bukvalno tamo i nijedno predavanje nisam propustila i uvijek sam sedala u prvom redu kao najveći štreber i meni je to, svako predavanje me toliko oduševilo. I tu sam se upoznala sa ljudima iz Directa i oni su me zvali pošto se oslobodilo mesto. A šta su oni radili na toj konferenciji? Oni su isto bili učesnici i predavači. Bilo je i ljudi koji su predavali. Aha. I bilo je ljudi koji su isto bili kao i ja učesnici, pošto je bilo... Kako izgleda to povezivanje? Mislim da to ljudi dovoljno ne razumeju. Pa jednostavno... Jer ja sam u Srbiji konstantno postoji taj stav sve preko veze. A. I jeste. Da, jeste, a drugačija je veza. Ali ono što nikde nije objašnjeno jeste da možeš sam da napraviš vezu. Da. E, kako taj deo funkcioniš? Ti jednostavno se nalaziš u prostoriji sa ljudima koji imaju iste interesovanja kao ti.
A i onda možeš da pričaš sa njima sa nekim stvarima koje, o nekim stvarima koje tebe zanimaju. Ja jednostavno niko do sada, ja u srednjoj nisam mogla da pričam s nekim o marketingu kao vođenju Facebook stranice, niko to nije radio, nikome to nije bilo zanimljivo. Mm-hmm. A ovdje prvi put sada dobiješ potvrdu da kao i neko isto to radi. To kao da odeš, ne znam, na projekciju, ne znam, ono, Deadpoola, gdje će svi biti kao fanovi i kao naravno ćeš s nekim pričati o nekom delu kao filma. Da. Tako i ovdje, znači, bukvalno se nalaziš u sobi i iskoristi to. Ja sam čak i dosta puta sam bila, nisam otišla sa nekim, pa kao sada vuče me neko za rukav, nego jednostavno priđeš nekome i skontaš da neće te niko odbiti, neće to nekome biti čudno kao da nekome priđeš. Jednostavno znaš da možda postaviš neko pitanje ili pitaš nekoga šta te to muči. Mene tad isto mučilo. Da nisam znala šta ću sa tom stranicom. Imala je, mislim, 6000 lajkova, ali ja to nikad nisam monetizovala. Meni je to samo bilo zabavno. I onda sam, eto, prvi put sam rekla nekom, eto, toj drugarici iz organizacije, kao da prvi put sam ja rekla da ja to vodim i ne znam šta ću sa tim. Kao ja to volim da radim, ali nekako podeliš sa nekome, sa nekim, neke dileme koje imaš. I onda se reši nekako, nađete zajednički jezik. Je, mene je to isto, prvi put sam isto na Digital Day-u bila, tako što sam ono, dobila karte od Ivana Bildija, na live-u sam pratila, on je držao live na Facebooku, i ja sam ono, jedva čekala samo da dobijem karte, jer to kažem i srednje škole, znala sam se za takve neka dešavanja. Čekaj, pratila si live jer si, samo, aj sad, taj da mi isto interesuje, pratila si live jer si znala se dobijaju karte, ili si pratila live pa su se dodeljivale karte? Ne, pratila sam inače, zato što mislim da je neko bio, jer on je bili su mu gosti isto ljudi iz marketinga i mene to zanimalo kao sve da čujem, sve vola da znam. I onda se u tom momentu je pomenuo kao da deli karte za tu konferenciju. I sreća, sad sam mogla da odem jer sam tu u Beogradu studirala. I kao i prva sam se javila odmah i dobila sam karte. Isto sam tad otišla u Dom omladine je bilo. I u Dom omladine i nikog nisam znala. Ona, bukvalno sam došla sama, ali srećam se da sam prišla jednom. Dečko, on je došao, bio kod nas isto, predavao je nešto isto u vezi marketinga kod nas u okviru ove organizacije. I mislim da sam jedino njemu prišla kao da se javim, ali ja, mislim, to je naravno ono, neprijatan osjećaj, nemaju svi taj moment da mogu da priđu nekome. Ali jednostavno zato što se nalaziš u toj grupi ljudi, ono, svašta saznaš, ono, nekako baš, nekako ti potvrdi da stvarno neke stvari koje tebe zanimaju još neke ljude, nisi jedini. I saznaš još gomilu novih stvari, ono, ja dan danas čuvam tu svesku sa akademije, to mi je kao ono blago, ne, bukvalno sve sam zapisivala i nekako, ne znam, ne mogu da objasnim taj osjećaj, ono, koji dobiješ kada si u toj grupi ljudi. Ja osjećaj taj kapiram, ali ovaj drugi deo, kako ti uspevaš da budeš u pravom trenutku na pravom mjestu, taj deo, kako ti organizuješ sebi filtere za informacije, šta je dostupno, šta bi mogla, šta ovo, šta ono, znači, taj deo mislim da je iz edukativnog domena onoga što ja želim da se ovdje ispričam, mislim da je taj deo negde važan. Ovaj, da podeliš, znači kako, znaš, baš mi to bilo interesantno sad kad si pomenuo Bildija, kako to sad sve izgleda 5 godina kasnije? Da, pa sada pratim neke druge ljude, nekako prošira ti se negde interesovanja, kreneš da se interesuješ za neke totalno drugačije stvari i onda ti iz nekih drugih stvari dobiješ ideje za neke stvari što inače radiš, ali to za marketing ti saznaš za neke druge ljude. Tad mi je bio Bildi kao top, on je car, kao ili Istok Pavlovića. To, na primjer, sećam se da sam na fakultetu ono svaki njegov blog čitala, a onda posle kada odeš na tako neke konferencije saznaš za neku drugu osobu koja ti kao vau, šta, i onda počneš njega da pratiš ili nju. I onda tako ono proširuješ znanje i shvataš da postoje neki ljudi koji uvek znaju više od tog nekoga koji si do sada pratio ili čak neki portal, uvek saznaš za neke nove stvari. Naprimjer, kad sam bila to u srednjoj školi, nisam na fakultetu,
nisam znala za Edvik ili, ili neke tako portale i onda dođeš na posao i saznaš za te neke stvari. Mm-hmm. I onda nekako ti se proširuje samo, ono, čim se zanimaš za to, nađeš, nađeš tako neke, ono, puteve gde ćeš naći što više informacije. Kako izgleda tvoje zapošljavanje u Direct Mediji kada niko nije znao za tebe, a kako izgleda sada odlazak iz Direct Medije kada jako mnogo ljudi zna za tebe? Kako, pa kako izgleda taj, taj dolazak inicijalni od fakulteta do prvog posla, znači taj ulazak u Direct Mediju, kako to izgleda? Pa oni su me primetili tad na akademiji, jer primetili su da, da ona sam na svakom predavanju i da sam baš zainteresovana za to i tad su pitali, mislim da sam čak bila se i prijavila u okviru te organizacije da budem deo u stvari te organizacije koja je u stvari i organizovala ceo događaj akademiju, jer mene je to interesovalo i onda su oni naravno... oni prvo od svojih članova pitaju, pošto ako ih neko pita iz neke kompanije da li imate nekoga za praksu, oni gledaju iz svojih članova da li imaju i tada sam bila na razgovoru za praksu u Bajsdorfu, za Niveu i, ovaj, i nismo se tada, nisu me primili, ali onda su zvali, onda su me zvali iz Direkta na praksu da dođem, jer upražnjeno je bilo mesto jedno u researchu. Ja tad nisam ni imala pojma kao šta je sektor, čime se bavi, ali samo su rekli kao da, da li si zainteresovan da bi došla na, na razgovor, na testiranje i to sve. Ja sam rekla da, kao šta god, samo da počnem da radim u agenciji. Iako sam tada imala još, mislim, 7 ispita do kraja, do kraja fakulteta, još je tada Marija Matić me pozvala i rekla je kao moraš, moraš da dođeš bar, da smanjiš te ispite do kraja, da bar bude na 4 do kraja. I ja sam stvarno ono poslušala i dala sam te ispite i zaposlila sam se, odnosno došla na praksu sa 4 ispita do kraja i nastavila da studiram dok sam radila. Sjajno. I završila to sve i ja upišem master. nije mi to bilo dovoljno. Nekako sam htela da ono kao sad sam i kao želim još da učim, ali pošto ja sam završila računovodstvo i reviziju, totalno drugi smer odnosno na to što radim i onda sam htela na masteru da se specijalizujem baš za marketing i upisala sam poslovno komuniciranje odnosi sa javnošću i uspevala sam i ono sa masterom da, da, da idem na posao i da, da radim. I onda me to isto, baš mi je bilo zanimljivo, ono, tada sve, sve mi je bilo novo. Znači, nisam uopšte imala pojma kako sve to izgleda, jer ja sa strane znala sam to sa akademije kako izgleda, ali nisam znala uopšte kako sve funkcioniše i u agenciji i kakav je to je odnos sa klijentom ili uopšte u okviru tima raditi sa timom. I posle isto u nekom periodu isto došla Ljubica i ona, tek onda je bilo, ono, baš mi je bila inspiracija uvek, ono, svaki dan uvek nešto novo, ono, saznajem od nje i stvarno i dan danas, ono, uvek baš volim, ono, da je slušam i na bilo kojim predavanjima, a onda sada, posle toga, nije kao, kad sam krenula da se bavim TikTokom, nekako znala sam da to može da ide negde, ali nisam znala kako ja sad to da predstavim svetu. Aha, znači ti počinješ privatno da se baviš TikTokom. Ja sam privatno, ono, skinula sam za sebe aplikacije. A u tom trenutku ti u Directu šta posao? Ono, bavljanje ratingzima i istraživanje ciljnih grupa. Baš u researchu. Aha. I ovaj, ja sam shvatila da TikTok ima neki potencijal za marketing. Dobro. I počela sam više time da se bavim, da istražujem to, jer nekako sam videla da to dva može, mogu da se povežu i u toku korone sam napisala prvi tekst, tad sam pričala i sa Ljubicom i sa našom devojkom zaduženom za PR, Milica Marković, kao da li bi ja to mogla napišem kao tekst vezano za TikTok i tad je krenulo u stvari, tad sam krenula malo ozbiljnije time da se bavim. Jer tad sam ono kao daj da vidim da sednem kao lepo ovo da napišem, da to ima smisla i da to nekome u stvari pomogne da, da razmisli o TikToku. A i kako ti se menja pozicija u, u Directu? On, je li se osmišljava pozicija za tebe ili šta? Pa jeste, u jednom momentu to je bilo skoro negde oko 2021. negde, ja mislim na jesen, se videlo da tu može nešto sa TikTokom da se uradi, ali čisto je ostavljeno ono eksperimentalno da vidimo da, da li će to funkcionisati ili neće. Ali i dalje mi je, ono, primarni posao mi je bio ovaj.
I kako je generalno naša scena u Srbiji, u stvari, ajde napravi mi neku paralelu, neke super stvari koje su urađene na TikToku, koje su radili brendovi globalno, mm-hmm, i nešto što ti je ono, dovoljno dobro ovaj, lokalno. Da, pa na svetu stvarno najveći primjeri uvek su ovaj Duolingo i Ryanair, mm-hmm, jer su oni uspeli da dovoljno dobro jedna Ryanair osoba... Ryanair je uvek bio ono, uvek su znali da se dobro zezaju ovaj, i na drugim društvenim stvarno, mrežama. Stvarno, nisam znala, da. Ja imam nešto ono... njihovi tehničari su u nekom trenutku na snegu kad su bili zarobljeni na nekom ovaj, nacrtali penis u snegu. Ja, da. I onda je bilo ono kao jao, kao vidite, i sad svi su krenuli da šeruju to ono, u snegu. I kao, ne, samo ne znam, i onda je Ryanair odgovorio kao, ne, samo ne znam da crtaju, loše su nacrtali avion. Znaš, kao fali jedno shit, krilo. Da. Znaš, tako da ovaj, uvijek su se dobro zezali na društvenim mrežama. Nisam znala eto da u stvari ima istorije tu, nije ima, samo ima. Da je samo TikTok. Jer oni su i Duolingo jedini dali kao ono, jednoj osobi, kao evo, bavi se time. Aha. I to pokazali su da tu nema prostora za kao slanje video na odobravanje klijentu, pa sad čekanje na to odobravanje, nego su pokazali da moraš da imaš dovoljno poverenja da pustiš nekoj osobi sama da snima to i da kao nadaš se najboljom da neće zeznuti. Iako se sad desilo u posljednjem momentu da Duolingo je napravio neku foru sa suđenjem sa Johnny Deppom, mm-hmm, i Amber Heard, jer oni su nešto su zezali na tu foru gde su ih stvarno neki TikTokeri su malo su ih opomenuli, jer ipak je to suđenje za nasilje nad ženama i ne treba da, kao da se zezaju sa tim, iako je ceo TikTok je bio pun tih fora. Ali kao rekli su da ipak brand ne sme da se zeza na te stvari, jer u tom momentu suđenje još nije bilo gotovo. Mm-hmm. Jer kao treba da ostave to po strani, pa kao da ipak to nije za tu publiku. Okay. Da, ali oni i, na primjer, Lionsgate imaju super nalog. Oni su ono, producentska kuća sa filmom. Lionsgate, on su filmovi. Da, filmovi. I oni imaju najbolje iseckaju svoj materijal sa filmova. Stavno. Oni naprave, od tog materijala naprave TikTok trendove, odnosno prikače se nekim TikTok trendovima iz svojih, bukvalno, serija ili filmova. Čekaj, oni recikliraju svoje stare materijale? Da. Aha, ne, ja sam izmucio kao prave trailere za neke nove ne, stvari. Ne, oni iseckaju bukvalno stare, mislim, filmove da, koje da. Imaju već i nakače se neki TikTok trend sa tom montažom. Interesantno. Čak i za filmove isto je interesantno da, na primjer, dosta mi izlaze ti TikTok videi gde se samo iseče, samo jedna scena iz filma, mm-hmm, ne pravi se kao trailer, nego samo jedna scena dovoljno i svi onda pitaju koji je to film i tako negde kao nađeš preporuku u stvari za film ili svidi ti se ta scena, mm-hmm, i želiš da ogledaš ceo film. Znači, nije trailer sad kao da ono izmontira sve neke delove zanimljive. Da. Samo jednu scenu puste, cijelu takvu scenu ili kratak deo i ti želiš da ogledaš sve. Da, ja sam recimo film Judge, koji je ono Robert Downey Jr. i Duval slučajno provalio iz nekog motivacionog videa koji je bio neki, znaš, i to je pritom bio, taj motivacioni video je bio napravljen na neku na neku priču od nekog trećeg govornika, znaš, da. I to je sad sve bilo izmontirano, ja sam to našao na Face-u mi je izašlo, onda sam pretraživo našao ga na YouTube-u i kao iz kog filma su ovog klipovi i onda nađem, mm, i onda uzmem ogledam film i oduševim se, znaš, ja kao čoveče. Nikad ne znaš gde ćeš da, naći preporuku super, za film. Ja sam, kad si pomenula Lionsgate, ja sam mislio, rekao, ono rade trailere za svoj budući film, ali ovom još luđe, ono da praktično puštaju svoju celu biblioteku dostupnu na TikToku. U stvari da. Imaju materijal, samo ga iskoriste. Pa da. Jako mi je zanimljivo kako predstavljaju knjige, na primjer. Mm. To je jako zanimljivo. Baš mi je, obični ljudi, ovako TikTokere, nije kao da izdavačka kuća, mm-hmm, naprave, tako ispričaju taj radnju, u stvari knjige,
ali ispričaju je tako kao da se njima to desilo. Kao, nećete verovati, ne znam, treba da idem na svadbu, ispalila me drugarica, pa idem sa najboljim drugom, a rekla sam da mi je to dečko. I tako ispriča tu priču da mi svi poveramo. I on kao, e pa, kao ostatak ćete morati da pročitate u knjizi. I onda ti ste shvatiš da ona nije pričala svoju priču, nego ispričala radnju knjige. Impersonalizaciju. Da. Mm, i onda ti se toliko svidi ta priča i želiš da, da pročitaš. Mi je to baš zanimljivo. Nije rekla kao, e, morate pročitati ovu knjigu samo zbog toga. Mm-hmm. Nego baš, baš je uvukla nas da kao pročitamo tu knjigu. Pa to je ludilo. Mm-hmm. To mi sad tek otvara neke nove ideje. Da, sjajno, sjajno, sjajno priča. A domaći, kako se domaći? Ono, da, domaći, se... pa dobro su, dobro se drže. Nisu slonovi stakleri, nisu? Nisu. Ti si radila sa najljepšim željama, a? Jeste, jeste. Aha. Oni su me angažovali kao influencera. Aha. I oni su imali nagradnu igru gde je bilo potrebno da se opleše kao poput njihovog, njihove reklame, u stvari TVC reklame. I onda se, glavna nagrada je bio iPhone 13 i dobijali su se valjda 5 Bluetooth slušalica. Mm-hmm. I angažovali su par nas čisto da ono obavestimo ljude da mogu to da rade i baš dosta je bilo snimljenih klipova. Mislim da je preko 500 videa je bilo snimljeno na, na, za tu nagradnu igru. Ali to je, često se tako angažuju TikTokeri, ne, neće brendovi da prave svoj sadržaj, nego mm-hmm. samo angažuju neke TikTokere da naprave neku kampanju na TikToku. Mm-hmm. A od kao posebnog sadržaja koje prave baš za TikTok, tu mi je Frikomeda super. I, a malo bi spominjala Duolingo, ja verujem da je Duolingo igra sa Sovicom, ne? Da, da, da. Oni su Sovicu. Ako oni koriste Sovicu, onda mi je logično Frikom koriste medu, znaš. Jest. Oni imaju taman imaju svog TikTokera, realno, da, da, kao maskotu. A imaju super ovi iz Hrvatske pekara Mlinar. Isto oni imaju super sadržaj gde nekako uklope svoj sadržaj u te TikTok trendove, ali to ne baš smisleno deluje. Mm-hmm. Baš su super. Tako da oni su mi najbolji. Reci mi, i odlaziš iz Directa, mm-hmm. počinješ da radiš za stranu firmu. Da. Zato što si sada ono stručnjak za TikTok. Stručnjak za TikTok, da. Mada, znaš, to ljudi govore sa kao da je pežurativna stvar, da. Ali zapravo je veoma vredna. Znači, postoji nova platforma, nisi samo stručnjak za TikTok, nego si istovremeno i neko ispred... Dobro, tako te nazivaju. Da. Pa. I pronalaziš stranu firmu koja je baš to važno. Da, više su oni mene pronašli. Aha. Jer oni su pogledali, gledali su podcaste i videli su mene i nekako su, to su mi baš i rekli, videli su koliko sam zagrižena za TikTok, mm-hmm. i baš im je trebao neko takav, da u stvari baš im je falio taj kao delić slagalice, da se uklopi u tim i neko ko toliko dobro poznaje platformu, a su meni isto super što mogu da se mogu da rastem karijerno baš da se specijalizujem za TikTok. Mm-hmm. Iako to ono, u nekom delu je počelo u Directu, ali nekako ovdje mislim da, da može više. A i opet s druge strane, oni, pošto su svi američki klijenti, oni rade već TikTok oglase koje kod nas ne možeš da radiš. Mm-hmm. I onda mi je to isto super prilika da mogu da učim isto tu. Hvala ti puno. Hvala tebi na pozivu. Baš bilo mi je super, hoćete napravim da ovo bude kratko, imaš i svojih obaveza. Dođeš opet, pa ćemo pričamo šta je trenutno aktualno i da imamo ono samo TikTok. Video sam da si učestvovao u nekim super stvarima, kao što su teme bezbednosti dece na internetu, mm-hmm. i nekim ostalim. Pratiš neke, pratiš sve te trendove jako dobro. Mislim da možeš da budiš i sjajan mentor i mladim ljudima koji, da, kako da pronađu posao, kako da se izbrandiraju za neku super priču. Mislim da smo ispričali sasvim dovoljno za ovo sada koliko imamo vremena. Hvala ti. Hvala tebi puno. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu Još podcast 1. Ovo je bio moj razgovor sa Gogom Ristevski. Zapratite na TikToku, instalirajte TikTok. Potrebno je neko vreme da navikne šta je ono što vi želite da gledate i bit ćete zadovoljni. Hvala vam što gledate
ovaj podcast. Hvala vam što nas pratite. Ostavite nam neki share, like, subscribe. Hvala našim sponzorima, Beans Coffee, uz koji razgovaram sa gostima. Hvala MVP Workshopu, koji kreiraju budućnost u Srbiji. I hvala naravno vama. Vidimo se sledećeg četvrtka. Ćao, ćao. Bye, bye.